Sad možda, ajde. Ajde još jedan put, Ajde. ajde. Ajde pa Ajde svi Da zajedno. se vidi. do godine opet da, Daj Bože, E. daj Bože. da bome. Živjoj. Donesem kašiću za šećer. Ko voli da zaplati? Tako da, to su ti. Znači, moraš babu da prebimo pod hitno. Pa ništa Što to. ti kriv Da ga utepate, a? To je Mare, kriv mi je švaba, kako mi nije kriv? On kuću neće, samo žena. Meni kuća ne interesuje. More tebe te kuće interesuje, ti ćeš da nađeš nevestu. Toliko voziš da ga bare noću ubediš. Usput i nisput i na duge linije ideš. Dragance, dođi vam. Ti ako ne možeš to da obezbediš, nemoj da... Pa ja to imam obezbeđeno već. A onda nema pričaš. Od tu daljinu će uvatiš. Zar ja ovako... Jel ništa da ne gleda? Ne, ono, snima sam, samo da ne uvatiš. Pare. Njegove, to je bitno. Da imamo čega da živimo. Ne žive na ovoj ciglu. Ona da mu... Ovo je moja uvjet. Ne mogu od ciglu i stojem. Dobro, ljudi. Ajde, živi. Srećani sastanak, živi i zdravi, pa se vidimo opet. Iduće godine... Kamerman živeli. Živi bili, živi bili. Neka da Bog šta je dobro. Daj Bože. Svima, kako kaže, neka da Bog pamet drugima pa i meni malo. Ima malo. Neko kaže. Nemoj samo da mi uzimaš ovo što imamo. Da ne uzima ovo što ima, ako malo možda doda, ajde. Ja mislim, vam to neće da smeta. Mene, ajde, ja kažem na ritamo, duje mi ga vetar pametan. Ali možda i donese. Pa ne, bebli ga. Mene brzina odnela, to kroz prozor. A nisam mnogo nikad ni imao. A dosta je. Ali znaš ko sam ja čuo u životu za moje godine? Kaže... Kad završi samo ga skopi. Interesantno kad budala sreću ima. Pa to da. A to Jer većina on se nema dešava. skol, ima si sreću, on nema pamet da razmisli da dođe do nešto. Ali on si sreću ima. Tako da to je to sve što se događa. Ono budalu to prati. Sreće Da. i velika patka. Ništa drugo.